Ja nisam mogla da odolim i morala sam da obučem ovu fenomenalnu zimsku jaknu, iako zime još uvek nema. A u svim Menda dečijim radnjama zimska oprema uveliko je stigla. U pravu si, stigle su nove zimske jakne i to stigla su dva nova brenda, Pampolina i PM. To su brendovi Kids Fashion grupe, kome pripada i veoma popularan brend Kants. Jakne su pravljene za devojčice i dečake, to su jakne koje su u PM-u, a Pampolina je brend samo za devojčice. To je ta upravo koju ti nosiš jer si ti devojčica. A ovo što ja držim, to je jakna PM-a za devojčice i dečake male. Pravljeni su od veoma lepih materijala, tanke su, prijatne za nošenje, ali veoma tople. Ta tvoja jakna je punija, ali veoma lagana, prijatna, mekana, ima krzno, dezen je drugačiji, primamljiva za devojčice koje vole moderno da se obuku, sijaju i da budu primećene. To sam i htjela da čujem. U njoj ću sigurno biti primećena.